Nadamo se da Srbija neće završiti kao banana republika. Nadamo se da ćemo banane i ostalo južno voće kupovati na pijaci, a da ćemo za to imati para. Srbija je kao neka porodica u kojoj je muž izgubio posao, očekivao i da će da ode u penziju i da će lepo da živi, ali to je sve propalo i on je počeo da pije. Imaju decu, ćerku i sina, i sada žena trči na pijacu, u kafićima radi, pokušava da ih izdržava. Ovaj je čovjek razočaran i besan i razumemo ga. Propalo mu je sve što je očekivao. Sve u što je verovao. Sve u što je verovao, sve čemu se nadao. I blam ga je. On se i osjeća odgovornim za tu porodicu. Ona žena nema vremena o tome da misli. Ona pokušava da sastavi kraj s krajem. On uzima deo novca za svoje gluposti. I deca su na granici da odu na ulicu. Ona nema kad, nema kako da to reši. Sad, šta ta porodica mora da uradi? Prvo, on mora da shvati da ne može da troši toliko na piće i na cigarete ili recimo neka nije postao alkoholičar ali uporno kupi skup auto kao da i dalje ima posao. Nemaš ga čoveče. Izdržava te žena koja radi na pijaci i u kafani uveče. I spašće s nogu, niko ne gleda decu. Stegnite se i počnite da ulažete u tu decu. Ti njoj moraš da daš da se naspava. Ne može ona svoj deo posla sa decom da uradi. E tu smo mi. E, ta žena, to je ta naša jadna mala privreda. I tu, kad kažem mala, mislim, naš je problem što nam je proizvodnja mala. A uglavnom je ono što je naše u malim i srednjim preduzećima. Tako da jeste, mala i srednja preduzeća zapostavljamo. Ali ta preduzeća su propala. Posle 5. oktobra smo očekivali da će Srbija da se razvija. Mnogi ljudi su digli kredite, zaposlili svoju porodicu, 20, 50 ljudi. Sva ta preduzeća su posle 2008. godine propala. E sad, nisu, ja se nadam da nisu propala. Kako da rešimo jednu dilemu? Nikako mi nije jasno. Deca komunizma. Vaši očevi su bili instruktori komunizma, kominterne, proletarske revolucije, a vi, njihova deca, uglavnom ste došli u Srbiju obrazovani na svetskim univerzitetima kao instruktori kapitalizma, zapadne demokratije, slobodnog društva, protiv zarobljenog uma komunizma. Meni je to vrlo lako da razumem. Moj otac bio, što bi se reklo, pravi komunista. On je čovjek verovao u bolje društvo. Španski borac i čovjek koji je... On uvijek priča kako je, kad je otišao na studije u Pragu, on je tamo otišao sa stipendijom, on je bio iz mola, sin obućara, jel, nije bilo nikakvih sredstava. I kad je ušao u neku debatu i on je baš bio na strani građanske, argumenata. Posle te debate su mu komunisti prišli i rekli ti kako razmišljaš, za godinu dana bit ćeš naš. I tako i bilo. On je verovao da treba da se napravi bolje i pravednije društvo. I ja isto to verujem i ja strašno poštujem i njegovu uspomenu i sve što je uradio. Pokazalo se da nema potrebe da se ide tako daleko kao što je išla komunistička ideologija da bi se pravilo pravednije društvo. Da vi možete da imate slobodno tržište i privatni kapital koji štiti privatnu inicijativu i slobodu i prava, a da se kao društvo dogovorite da ga napravite pravednijim. I to je socijaldemokratija. Za dobru socijaldemokratiju treba mnogo znanja, odnosno da biste bili dobar levičar, treba još više znanja nego da biste bili dobar konzervativac. I to je ono u što ja verujem. U Latinskoj Americi, u mnogim zemljama, ti si živela svuda. Tvoja majka je iz Bolivije. Tvoj ujak je bio predsjednik Bolivije. Kako si ti uspela te civilizacije da objediniš? I da ne doživiš neki košmar u glavi? Moja majka koja je bila Bolivijanka je bila najstrastveniji, kako je ona sama govorila, konvertovani Jugoslav, ona je verovala i u samoupravljanje i u titoizam. Tvoja majka više je verovala u Jugoslaviju nego tvoj otac Titov ambasador Lazar Udović. Pa na neki način oboje su jako verovali, ali ona je, znate, kao one, svako ko promeni veru, kada nešto preuzmete, onda ste u tome još strastveni. Kod nas postoji potučenja gori od Turčije. To je moja mama. Tako ste vi, deca komunizma, više verujete u kapitalizam nego uništena deca kapitalista i bogataša iz Kraljevine Jugoslavije.
Može biti, ali ja verujem u jako, jako, kako da kažem, kontrolisani kapitalizam. Ja ne verujem u to da treba da se sve... Ali ipak se bojao da će ova nova vlast... Ali da se vratimo... Zagledi se u plansku privredu. Ipak nije. Da, zato što mislim da... Ne možemo, na taj način ćemo samo još protraćiti sredstva. Ima jako malo resursa u Srbiji. Oni moraju pametnije da se troše i to se ne postiže tako. Država mora pametnije svoje sredstva, ali nema ih za ulaganje, nego treba da ohrabri i da sigurnost i podstakne one koji imaju sredstva. Oni će biti najbolji domaćini. A onda kada oni krenu da zapošljavaju ljude i da proizvode dohodak, što ga više bude, više ćemo se dogovarati. Ja sam celog života sanjao ovo. Srbiju na zapadu, kapitalizam. Međutim, u mojim snovima to je mnogo lepše izgledalo nego ovo što se desilo. Mi smo mislili da ćemo živjeti kao u Nemačkoj, kao u Francuskoj, kao u Italiji, a ne da ćemo živjeti kao u Latinskoj Americi, kao da će Srbija biti nova Kolumbija. Ti si polu latinoameriškanka. Zašto Srbija nije završila u Evropi nego u Latinskoj Americi? Kao jedna banana republika. Nije još završila u Latinskoj Americi, ali ide tim putem u smislu da se sve više povećavaju razlike u primanjima ljudi i da oni koji su na dnu lestvice primanja postaju i sve manje obrazovani. A u stvari, nažalost, što nam je još veći problem, i oni koji su nam najobrazovaniji ili ne, prvo nije toliki kvalitet, drugo ne ostaju ovde. Znači, jako je važno da ne dozvolimo. Ja mislim da mi još uvek možemo da obrnemo taj trend. Da će Srbija stvarno završiti kao banana republika? Pa ako nastavimo, ako ona porodica nastavi da domaćicu izrabljuje i da kuka što je izgubila posao, što ovaj čovek ne može da ostvari svoje snove i da ne obrazuje svoju decu i da im stvori mogućnost da stvore radna mesta, onda hoćemo. To stvarno nam to preti. I to se dešava polako, to ne primetite. U Srbiji je veliko nerazumevanje za tuđu pamet. I kad god dođu stručnjaci, dočekuju se s nepoverenjem. Jer kao svakom u Srbiji je jasno da je on najpametniji, da mu veća pamet ne treba. A onda kad se obrukamo tokom nekoliko decenija, onda kažemo, moramo pozvati naše stručnjake iz inostranstva koji su videli sveta, koji imaju međunarodne veze, da pomognu Srbiji. Ovo je novi pokušaj da dođu ljudi sa strane. Da li će uspjeti? Pa ja bih voljela da dam jedan primer koji me stvarno zatekao kad sam se prvi put vratila u Srbiju u 2001. To je bilo posle 15 godina i više, skoro 17 godina odsustvovanja, gde smo dolazili samo na vrlo kratke posete. I koga god bi sreli od starih prijatelja, rekli bi, ili prijatelji ili poznanika, da ne ružim moje prijatelje, kažu, kako je u Americi? I ja uzmem dah da im kažem kako je u Americi i oni meni ispričaju kako je u Americi. Znaju oni bolje od tebe. Verujte mi, više puta. Ne govorim da se to jednom desilo. Zatim sam čula da je na jednoj emisiji javno, pa sad ko je čuo prepoznaće, vrlo visoki državnik u ovoj zemlji izjavio da on nema savjetnika, jer kad bi imao savjetnika, to znači da neko nešto zna bolje od njega, valjda ne može na njegovoj poziciji neko da zna nešto bolje od njega. To je strašan stav. I to nam je verovatno jedan od najvećih neprijatelja kao naciji. A još jedan primjer da spomenem koji je zanimljiv. U to vreme kad sam se vratila iz Amerike je kružilo jedno istraživanje i nisam ga dobila, volela bi da vidim detalje, koje je rađeno na globalnom nivou. Koje su zemlje najsamouverenije? Gde su građani, gde su ljudi najsamouvereni? Da li verujete da je broj jedan na spisku su bili Srbi? Hrvati su bili četvrti, Amerikanci, koliko se sećam, sedmi, a na dnu spiska Japanci. I sad sam mi razmišljala, ma to je nešto, neki nesporazum. Šta znači mi sam uvereni? Pa pogledajte u kom smo haosu, ko šta radi. A sreljamo u propaš. To je veća zabuda, više smo uvereni da smo u pravu. Ali sam onda čula pitanje koje se postavlja u tom, i odmah mi je sve bilo jasno, jedno od pitanja je bilo, ja mogu sve da uradim jednako dobro ili bolje nego bilo ko drugi. Pa
Mislim, to je koda rečenica. Sad vi treba da se složite, da ne, uopšte se ne slažem. I tačno možete da zamislite kako ovo Japanac kaže ne, pa postoje stručnjaci koji znaju sve živo, pa i moju struku bolje od mene. A Srbina, tačno možete da zamislite kako kaže sve ja mogu. I to je veliki problem i zato je mene obradovalo da ova vlada poziva stručnjake iz inostranstva. Mislim da je to važno. Mislim svakako, i to sam rekla, bila javno da je za ministra potrebno to bude naš čovek. Opet mislim, prava stvar bi bila da je ministar politička ličnost koja dovodi stručnjake i savjetnike i da imamo državnu administraciju u kojoj su ljudi koji rade godinama, izučavaju stvari, napreduju po zasluzi, a ne po partijskoj liniji. I taj ministar sluša struku, a on donosi politička rešenja. Toga u Srbiji nema, pa ako stavite stručnjaka, bolje je nego da stavite političara koji ništa ne zna i ne sluša stručnjake. Eto, to je neki moj stav. Ali kad je došao Lazar Krstić, mladi stručnjak koji je jedan najboljih studenata na Jelu, koji je radio McKinsey, ušao u neke međunarodne poslove, njegov premijer vlade je rekao, šta on nama priča, stezanje kaiša? Pa znamo i mi sami da je jedino rešenje stezanje kaiša, ali ko će da ostane na vlasti ako stegne narodu kaiš? To je jako, jako dobro pitanje. Zato što je istina da iako nam treba struka, pričat ćemo o tome gde nam to jako fali, za ove mere koje sada mora Srbija da preduzme da bi ostala na zelenoj grani, zaista vam ne trebaju više stručnjaci. Svi znamo šta su. I problem jeste uglavnom politički. Mada ja podržavam da je doveden mladi čovek naš iz inostranstva. Isto tako kažem, sada neko mora da odradi politički posao, da kako kažem, da stekne poverenje građana. Pazite, ja lično verujem da je i građanima sad jasno da mora da se stegne kaiš. Iako smo svi se borili sve ove godine za to da svako svoje pozicije zaštiti i da ono malo što smo izgrebali od države sačuvamo, ja mislim da sad svi razumeju da ovako dalje ne može. Ali, kome ćete dati poverenje i kako? Da ako se sad taj kaiš stegne i ako se vi žrtvujete, prvo da će se žrtvuju i drugi, svi se plaše, pa neću samo ja da budem žrtva, neću samo ja da mi ne raste plata, da stoji penzija, da možda izgubim posao u državnoj službi i tako dalje. I da li će država biti dovoljno dobro vođena da kroz 2-3 godine posle mog stezanja kaiša počnemo da vidimo svetlo izvan tunela? E, za te 2-3, pa čak i 5-6 godina, da bismo tu izašli na zelenu granu, da bi stvarno krenulo ono da vidimo, dobro, ja sam se stegao više godina, vratio sam se u 2005. Preživeo sam je tad, preživeću je sada opet, ali ovog puta vidimo da je nešto drugačije i eno, možda će moje dete naći posao. I to dobar, kreativni. Pa neće puno zarađivati u početku. Ali kažu ljudi kod nas, dovoljno smo stezali kaiš, dovoljno smo prepatili, lagali su nas već 30 godina, i zabude, u zabudu smo išli. Ko nam garantuje da će ovog puta da bude nešto zaista u našu korist? E, da bi došlo, ja mislim da niko ne može da nam garantuje, ali mi moramo, mislim, ne vidim ni tu političku snagu, ali mora u narednim mesecima ili par godina da se stvori ta volja i poverenje, ne samo da mi pustimo nekoga da vodi. Problem u Srbiji što svi moramo shvatimo da mi sami moramo da učestvujemo i da zahtevamo i da nateramo, da kažemo, svoje vođstvo, ne samo političko, nego uopšte one najodgovornije u društvu. I znam u stvari, mi sad radimo istraživanje, ne znamo dovoljno. Evo, ja vam govorim istraživanje koje moj centar sada radi. To bi u većini, ma ja ne mogu zamislim državu našeg nivoa razvoja i obrazovanja koja to ne radi već u državi kako treba. A kod nas nema ko u državi da se bavi
pažljivim. Ima neke kancelarije ovde i kancelarija tamo u Ministarstvu privrede i u Ministarstvu za razvoj. Koriste se staromodnim metodama. Česi su prvog dana kada su prestali da budu komunisti, doveli ljude iz inostranstva, najbolje stručnjake, primili ta sredstva da se razviju centri koji umeju da analiziraju, ne samo Česi, i drugi Slovaci nisu prvog dana, ali sad to rade, koji baš onako prate koga to imate u privredi, šta on radi i šta mu treba. Mi kad kažemo šta nekom treba, odmah mislimo na subvencije i to je naše Ministarstvo privrede i radilo do sada. I do sada ih nije pravi zanimalo. Pravi praktično invalide. Tačno. Koji su stalno na državnoj sisi. To je pravljeno jasno. Od već državnih, a od ovih malih su se, pravo da vam kažem, pravila politička podrška. Vi kad nekom date 25.000 evra ovako, onako, bez jasnih kriterijuma, niti ste vi od njega napravili invalida, niti ste mu pomogli. Nego ste možda dobili neku, da neki kažem, glas neki poen. A ovaj, koliko ja čujem, novi ministar najavljuje da se to radikalno promeni i ja se nadam da će tako biti, ali ako će tako biti, prva stvar koju mora da uradi je da u stvari sazna čega ima. Da ne padne u onu grešku koju bi opet mi, dobri Srbi, koji sve već znamo, da misli da on sve zna zato što je na prethodnom poslu imao prilike da puno toga vidi. Lepo je to i treba ti to iskustvo, ali ja se nadam i verujem da će da krene da... Najbolje znaju kad padnu s vlasti. Sve im je jasno, sve im svane, ali kasno je za sve. A dok su na vlasti, ne shvataju šta treba. E, pazite, tu treba da budemo fair. Ja sam bila isto tako na toj... Mislim, ajde ne kažemo da sam bila na vlasti jer nisam imala političku vlast. Bila si guverner Narodne banke... u stvari jako ozbiljan problem koji imamo u Srbiji i koji smo nasledili i o kom se ne piše dovoljno i ne razume se dovoljno je do koje mere naša državna administracija, ja ne znam da upotrebim bolju reč, je disfunkcionalna. Ne radi svoj posao kako treba. Vi možete da budete ministar i da kažete hoću da se desi to. I sve u državi je strah od vas. Vi možete da nazovete, i o tome možemo da pričamo, neki fakultet za prijem nekoga za asistenta i na to da utičete jer će ovaj da vas posluša, ali u stvari vi ne možete vašu administraciju da naterate, odnosno da dovedete do toga da vam obavi posao, pripremi posao, uradi analize kako treba. Svaki onaj čovjek od šaltera do nekog inspektora, od nekog, on radi za sebe i zakune se velikom vođi koji je na vlasti, a onda gde sam ja u toj priči? Pa, ja opet mislim da je to posledica. Ja mislim da većina ljudi voli da radi svoj posao dobro i odgovorno. Većina ljudi voli da je pošteno. I ako mogu, oni će to tako da odrade. I ako mu se ne isplati? I ako mu se ne isplati skroz. Malo će ljudi ima, u stvari i više nego što bi čovjek očekivao i takvih, da ozbiljno žrtvuje svoj interes da bi ostao principijelan. To je teško. Ali malo žrtvovati svoj interes i još uvek biti ono razumno da može da sastavi kraj s krajem i da radi svoj posao pošteno, to će mnogo ljudi ako može, jer želimo, to provodimo 8 sati dnevno, želimo da se ponosimo time što smo uradili, želimo da verujemo da ta moja kancelarija pravi neki doprinos. Tako da ja ne bi krivila pojedince. I uopšte Srbija je puna pojedinaca koji loše rade, a koji nisu loši ljudi. I mislim da to možemo... Radili bi oni i dobro u drugim uslovima. E, da su drugi. I sad stvoriti te uslove je jako teško. Zato što, znate kako, kažu, kad se lako je jaje razbiti, ali posle vi od kajga ne napravite opet jaje, to je, Srbija je u toj situaciji. I sad, vi imate tu kancelariju, konkretan problem je, ta kancelarija nigde nije napravljen jasan cilj i zadatak kojim će ona najviše da doprinese tome da Srbija bude bolja država, da joj privreda bolje raste, da se u svetu bolje predstavljamo. To su poslovi koje rade. Da socijalu urade bolje kako treba. Jel? I svi vam onda kažu nema se para. Problem je i u tome. Ali se pare i razbacuju. U Srbiji da neko kaže da mi je malo više pameti. U Srbiji svi kažu da mi je malo više para. I malo više discipline i malo više organizacije, ali to sad sastaviti ponovo, jer evo, o tome sam više puta pisala u javnosti, o tome razgovaram i sa ovom vladom,
Srbija mora da postane sposobna srpska država, da planira šta radi. Pazite, da ne pogrešimo, nije to planiranje privrede. Kako će Srbija da bude sposobna da sama sebe izdržava, da ne prosi pare okolo, da ne tumara od nemila do nedraga kao što radi već decenije? Pa evo, to je, znači, prvi korak je da poverujemo da ako stegnemo kajš, možemo kroz par godina da počnemo... Da će ovo biti poslednja šansa i da će nešto da bude bolje. To je prvo. A zašto mora prvo se stegne kajš? Pa opet vraćamo se na onu porodicu. Oni su se sad ljudi zadužili, više niko neće da im da kintu. Treba decu školovati. Na koji način da vi sad pošaljate tu decu i održavate kako treba da se školuju? Pa mora će ovaj da proda auto i nekak nađe posao, makar mu nije dostojan onoga što je on zamišljao i očekivao, ili ako ga već ne nađe, neka pomogne ženi kod kuće i neka nju podrži da može malo više da zaradi. E onda oni koji su pozajmili novac će da kažu, a vidi, pa krenuli su da se organizuju, izgleda da to liči sad na nešto, mogu da im pozajmim još malo. Nemojte odmah da kupite auto. Ne, naprotiv, ako se pozajmi još malo, e sad stvarno gledaj da decu staviš u dobru školu. Srbija mora i da se sagne i da uradi nešto što nije ni dostojno, ni herojsko. Probali smo da radimo herojska dela, pa smo propali. I veliki smo heroji, znate. Meni je tako bilo porazno, da tako kažem, kad sam čitala Archibalda Rajsa i kad je pričao o našem herojstvu iz Prvog svetskog rata i kakav nam je narod pun vere i te časti i junaštva. I onda kaže, ali inteligencija je čudo. Foliraju se i svi zamišljaju da su nešto bolje nego što su. I nažalost, nismo se dovoljno promenili, ali potencijal zaista postoji. Ja, kada gledam pojedinačno, pa vi ne znate koliko puta mene iznenadi kad vidim neku osobu. Evo, znam, postoji neka knjižara u Beogradu, ja ne znam kako se zove ulica koja preseca Knez Mihajlovu. Čovjek je arhitekta, ima svoj biro, on je tamo zaradio, on je odlučio da ta sredstva uloži u to da Srbija, da Beograd ima jednu finu knjižaru sa izabranim knjigama, starim i novim, gde može da se popeka. On se od toga obogatiti neće. To je njegov doprinos srpskom društvu. Mi imamo kreativne ljude. Mi se snalazimo. Mi smo, i to snalaženje je velika veština. Ali stvarno jesmo. I to može da se iskoristi. Zato mi sada i imamo ovu informatičku industriju koja se razvija bez da ju je iko podržao. I bolje da je suviše ne podrže dok se ne razmisli stvarno kako to pametno da se uradi. Onaj koga država pomogne, taj će propasti sigurno. Pa ne, mi moramo drugačiju državu da napravimo, koja može, ali ta država mora da razgovara sa građanima. Otkad ja pamtim, čim pomenu neke reforme, restrukturiranje, ja znam da će i u to preduzeće i ova država ili naši životi sigurno otići u propast. Sve što je u Srbiji reformisano, to je propalo. Zašto? Svuda u svetu, kad se nešto reformiše, to znači da se uradi nešto pametnije, nešto bolje. Mi ne volimo i plašimo se i nemamo u suštini naviku. Ja mislim da to vučemo iz onog socijalizma. Da pogledamo i kažemo, promenili su se uslovi u privredi. I to moramo sad malo da budemo fair. 2008. je Srbiji bilo krenulo. To je ličilo na ono što se dešavalo i u drugim zemljama u tranziciji nekoliko godina ranije. Kad se znalo da će idu ka Evropskoj uniji, krenuli su sa reformama, a u Evropi i u svetu je bilo mnogo kapitala koji nije znao šta će. I onda su tekli i kod njih i počeli su da teku i kod nas. A smo uradili... I onda se sve srušilo. E, onda je kriza lupila. Tog kapitala da tako teče Evropljanima na uši neće skoro biti. Sad je počela malo Evropa da se oporavlja. A koje šanse smo propustili? Još od 90. koje su pametnije zemlje i pametnije narode iskoristili? Ma nećemo da govorimo. Znate šta? Mnogo je dobro rekao ministar Tasovac. Kaže, ako se fokusiramo na probleme, samo ćemo da rešavamo probleme i još će da narastu novi problemi. Treba da se fokusiramo na mogućnosti, na ideje. Propuštene šanse 90-ih da ih se manemo. To je nepovratno. Ono što moramo da razumemo da smo nasledili ovu nesposobnost, ovu državu koja, još je jedan problem, ne samo da ne može da pomogne, nego ona stalno odmaže.
To je znači, prvi korak je da se stegne kaiš i da se država reformiše, da prestane da odmaže privredi. Kako joj odmaže? Znate šta, mi smo nasledili jednu veliku birokratiju državnu, ali... I, to je ostalo još od one Jugoslavije velike. I, sve se tu sjatilo sad, tu našu državnu administraciju. U administraciju, a pazite, kad kažem administracija, nisu to samo oni službenici, nego to su sada i javna preduzeća, i razni neki instituti, inspekcije i tako dalje. Moraju oni da postoje. Mislim, uglavnom, nešto tu može da se izukida, mnogo toga može da se smanji i mora da se modernizuje, ali, na primjer, za građevinske dozvole za koje treba milion nekakvih uslova, ti uslovi stvarno moraju da budu zadovoljeni u bilo kojoj uređenoj državi. Znači, vama trebaju te kancelarije. Ali, mi smo te kancelarije u ono vreme napravili sa odnosom prema privredi koji je bio sasvim drugačiji. To je bio odnos gde vi štitite društvenu svojinu. Svojina je svačija. Ti koji dolaziš kod mene po dozvolu, ti dolaziš da upravljaš nečim što nije tvoje i moj je posao da pazim da ti to ne zloupotrebiš. A ako se kojim slučajem bogatiš, bit će da si zloupotrebio. I mi imamo jako negativan odnos prema bogaćenju i prvi odnos prema bilo kome ko dolazi za dozvole za bilo kakvu privrednu aktivnost je stani, da mi vidimo da li si ti doneo dobru odluku. Vi, na primjer, morate da podnesete projekat kako on izgleda, koji ćete da gradite, da ga neki tamo birokratski inženjeri procenju. Pa čoveče, ako ja investiram kapital, ako mi ga garantuju svetske banke, pa neće taj čata inženjer bolje od mene znati da li je ovo opravdana investicija ili ne. On mora da gleda da ja kojim slučajem neću staviti građane u loš položaj. Da neću staviti neke nebezbedne stepenice. Da, razumete, da štiti treća lica. A da li će moja investicija da se isplati i da li je ona pametna investicija? Pa nema čoveče, to je potpuno suludo. Ali to je ono gde sam ja u toj priči. Ti ćeš da se obogatiš, a ja nisam dobio ništa. Prvo, treba da se ukine diskreciono pravo da oni o bilo čemu odlučuju. Znači, da imaju pravo. Oni samo gledaju da li se poštuje zakon, ništa više. E, tu je problem. Oni ne znaju zašto gledaju da li se poštuje zakon. Oni gledaju da li se poštuje zakon da budu sigurni da posle njima neko ne može da kaže nisi ispoštovao zakon, sad si ti odgovoran. Umjesto, i onda ga je strah. I onda mu je najpametnije da on pomera molbu s jednog kraja stole na drugu. Niko nije stradao što je nešto gurno u fioku. Tačno to. Tačno to. A u stvari, i to je, opet se vraćamo na onaj kapacitet države i svakog službenika u njoj, da znaju čemu služe, šta radimo, šta nam je cilj ove godine, šta nam je kroz 3 godine, šta kroz 5. To nemamo. I sad taj službenik nikoga neće kazniti što se problemi ne rešavaju. Nemamo mehanizam. Odnosno što se odluke ne donose. Da li je neki strada u Srbiji čovjek što je nesposoban i što nije vredan? Nema. A tu imamo još jedan problem, ovakvu državu, ali imamo i ovaj drugi problem, što sada tom državom najveći kriterijum je ko koga zna, ko je čija partija i tako dalje. Kad bismo počeli da se dogovaramo, mi moramo ovo da postignemo, a za to nam treba čovjek koji zna. Uvek su u Srbiji na udaru oni koji štrče, koji su sposobni, koji imaju mišljenje o nečemu, koji imaju neko znanje. To su sve sumnjiva lica još od Nušića do dana. Jeste. Pa dobro, palanački duh je takav da ne voli, ali imamo mi ljudi koji štrče. Ali ne mogu drugi ljudi da preporode Srbiju, ne može neki birokrata preporodi Srbiju, može da uvede nekog reda, da se zna da bude efikasnija država, a ništa više. Ali pravi kreativ, i tu se opet vraćamo na ono. Ni da napravi preduzeće, ni da napravi neku firmu, da smisli neku novu tehnologiju, samo ti ljudi koji su na udaru su sposobni. Znači, kada sklonimo državu da ne smeta takvim kreativnim ljudima, i da ne smeta poslovanju, a to je veliki kada, znači kad stegnemo kaiš, sklonimo, napravimo državu koja bar ne smeta, ajde ako ne zna kako da vodi. Treća stvar, i to je nešto što možda me čak najviše brine, mi moramo i u društvu da promenimo odnos prema uspešnima. Jer ako vi morate da krijete da ste uspešni, kad se sve sabere, evo, lakše mi da kažem, od 85. do danas sam ovde živjela samo 7 godina. Znači, živjela sam u Americi jedno 22, jel? Svaki Srbin ima američki ili bar talijanski san. Mada lepši talijanski san, ono dolce vita, sladak život. Ali američki san da pođe ni od čega
i da stigne do velikog bogata. Američki bogataši, sposobni ljudi, su šampioni. Oni su uzor veći nego što su filmske zvezde, nego što su sportske zvezde. A ovde u Srbiji to su ljudi jednom nogom u zatvoru, praktično. E pa sad opet imamo svega. Evo prvo. Prvo, ajmo ovako. Prvo, ima američki san, a onda ima i 90. i 2000. Američki san, to je ono što sam ja tamo i videla kad sam otišla. Ja se sećam da sam se iznenadila kad sam shvatila da u Americi skoro svako ima dva posla. Odnosno, mnogo ljudi ima dva posla. Radili su svoje 8 sati, zato što štede, zato što će da ulože, zato što će da odškoluju decu i tako dalje. A ovi koji ne moraju, zato što su, recimo, ko što sam ja završili, jako dobre škole, imali dobre profesije, u tim se profesijama ne možete dva posla, jer se radi danonoćno. Tu nema, ne pita se za 8 sati. I američki san je bio da će ti ljudi na kraju da se pomere u društvenoj lestvici. Sa toga, recimo, portir u zgradi moje sestre, on je odškolovao sina i taj čovek je sad nešto sasvim drugo. Super. I ima kuću, ima ovo, kućicu, negde u predgrađu Njujorka i tako dalje. 90-ih se razvio ovaj kasino kapitalizam. I to je sad jedan veliki problem. To je turbo kapitalizam. Kako se to zove? Turbo kapitalizam ili špekulativni kapital? Jest. Šta je to? To je zapravo tačerizam i reganizam. Pa tačerizam i reganizam su ga jako pomogli. Ali je iskreno da vam kažem, i tu ja ne znam kako da nalazimo lek, ali je bolje da razumemo pa da nalazimo svoje mesto. Ja mislim da je suština onoga što se desilo je da je počeo da se razvija istok. I da je odjednom kapital sa zapada mogao da zarađuje na mnogo jeftinijem radu u dalekom istoku. To je Kina, to je Indija. Da. I ili da zarađuju u Kini, Indiji, tako što tamo, tamo zapošljavaju za ili, dolara, ili ulažu. U Americi neće niko da radi ni za 1000. E, tačno. I to je onda, to je prvo tamo može da se zaradi, a drugo, počela je jaka konkurencija platama radničkim u Evropi i u Americi. I tu ste sada te banke, te krupne institucije koje su u stanju da isposreduju. Pa onda tu još došlo i do regulative koja je dozvolila da se radi svašta, da ne ulazimo u tehnikalije. Jer prosto je, kako da kažem, odjednom je svetom zavladala jedna groznica ovih ljudi koji imaju milijarde i utiču prevlada na to kako se odlučuje. Kako je rekao tvoj kolega iz srpske vlade, Đelić. Đelić je rekao ovako, da si pametan, bio bi bogat. I jeste, pa gledajte, ja sam znala neke mlađe ljude koji su došli na studije malo posle mene i kojima sam baš rekla, ti da si u moje vreme studirao, ti nikad ne bi otišao na biznis. Ti bi smatrao da treba studiraš političke nauke, filozofiju. To je za nas bilo ugledno, intelektualno i razmišljali smo zanimljivim stvarima. Već dok su ta deca došla u školu, a i moja, sad ću vam o moje deci pa reći, oni su kao, nije blam ići da zarađujem pare, to je jedino pametno. Onda su otišli na biznis i sad su se tu neki bolje, neki gore snašli, ali uglavnom, odjednom taj krupni kapital, pošto mu je pozornica ceo sveta, pošto se plate drže pod kontrolom zbog konkurencije istoka, tu su zarade astronomske i kogod je blizu toga, takođe može dosta da zaradi. I stvoren je jedan novi etos, kako kaže, moral odjednom, jer Amerika nije zemlja koja je verovala u laku zaradu. To ne ide sa američkim mentalitetom. Američki san je sa puno rada i kada čitate kako su se stvorila glavna bogatstva i tako dalje, jer nije to baš kasino. Bilo je špekulacija, ali uvek. E, a oni isto tako veruju, ako si legalno steko pare, makar zato što si imao sreću, makar zato što je neko hteo za tebe da radi jeftino, zato što si kupio jeftino, prodao skupo, to je tvoje pravo. Jer ako si zaradio, znači da je neko hteo da plati. To što si ti uradio, nekome je bilo u interesu. Možda bi bilo fair da si malo manje zaradio, možda bi bilo fair da si neko koga si zaposlio lepše platio. Ali ako je on prihvatio za tebe da radi za te pare, znači da mu je posao trebao. Ako je on prihvatio da od tebe kupi za te velike pare, znači da mu je ta stvar trebala. A to su prihvatili i srpski bogataši. Nijedan srpski bogataš nema novčanik. Recimo, kad mu tražiš pare, kao da mu vadiš zub. Ima ljudi koji su zaradili na poštenom radu, oni se uglavnom kriju. I zato što
ne žele da ih identifikujemo sa ljudima koji su zaradili na šticovanju u najvećoj krizi, na bliskosti sa Miloševićem i kasnije na korupciji u ovih posljednjih 10 godina. Znači, velike pare su se u Srbiji najčešće, vrlo često, ajde da ne crnim, zaradile bar na nesreći drugih, ako ne nezakonito, a često i nezakonito. Dešava se neka preraspodela. Međutim, nije tačno da je tako sa svim parama. A drugo, znači ima vrlo poštenih, kreativnih ljudi koji imaju mnogo više sredstava, možda ne stotine miliona, nego prosečan građanin. Ali već ti ljudi ne smiju da kažu koliko naplaćuju za svoje usluge, javno u novinama, jer će odmah cela jedna masa nesreća, mislim, ljudi čija je sudbina drugačija, to crno da gleda. Međutim, vraćam se, što je važno da taj odnos promenimo? Važno je ko je nezakonito radio, treba da odgovara. Imamo rupe u zakonu, imamo nekonzistentne zakone. Ajde da se ne gubimo vreme na to da nekome podmećemo nogu jer se on malo obogatio više ili ne, a možda je stvarno nigde nije prekršio zakon. Nije bitno. Ono što je sad važno je da se ta sredstva ulažu da bi se kreirala ekonomija u kojoj će što više ljudi da se zaposle. Ovde i naši bogataši koji su došli do bogatstva iznose pare napolju, jer su pare na sigurno uvek u inostranstvu nisu, odavno pare na sigurno nisu u Srbiji. Meni je jedan od najbogatijih Srba rekao, poslije 5. oktobra, kad mu je premijer Đinđić poručio da više ne budali, da ne iznosi pare iz zemlje, nego da te pare uloži ovdje. On je rekao, ti ništa ne znaš. Ono što mi je u inostranstvu, to je moje. Ovo što mi je u Srbiji, to je danas moje, ko zna čije. I poslije nekog godina pokazalo se da je on u pravu, a ne premijer Đinđić ili ja. To je, nažalost, tu se opet se vraćamo ono da te država ne sprečava, jel? Ona mora ne samo da te ne sprečava, nego mora da ti da sigurnost, da ti znaš po kojim pravilima radiš. Ne može, danas mi je Žika rekao ovo, sutra mi je Pera rekao ono. Ja sam nedavno, mi je pisao jedan čovek koji kaže, ja sad stvarno ne znam tu priču u detalje, ali ja mislim da je jako indikativna. Kaže, ja sam u 3 opštine u Srbiji napravio javno-privatno partnerstvo za parking. I uložio sam svoje sredstva i dogovorili smo se i razvio sam te parkinge i sad se promenila politika i vlast i oni meni ovo otimaju. Slušajte, možda je on imao neki korumpirani dogovor s prethodnicima. Ja to ne mogu da znam. Ali ako jeste i ako nije, mora da bude svetinja da je čovek uložio sredstva u nešto u ugovoru s državom. Država to mora da ispoštuje. A on ili ti političari, jer pre svega su onda ti političari bili korumpirani, ako je nešto loše uradio, to mora da ide na sud. Pa ti njemu naplati, ali nemoj da uništavaš biznis. Tu se vraćam na onaj problem odnosa prema svojini koja je društvena i nije ničija i onda se mi svi nešto dogovaramo što se onda radimo. Ovdje se smatra da privatna svojina nije ničija. Ne samo da nije ničija, nego mora da se zaštiti. Danas možda bude tvoja, a sutra ko zna čija. Zašto se ljudi bave politikom? Dođu na vlast i onda je sve u Srbiji njihovo. Kao da je i tuđa kuća njihova, i tuđa firma njihova. Oni mogu firmu da uzmu, mogu kuću da uzmu, mogu stan da... I sad ko je lud da investira? Ko je lud da ono malo para, a ne samo da bi trebalo, pazite, mi hoćemo da pravimo kapitalizam, mi hoćemo da pravimo progres. Da bi bilo progresa, svako mora malo da štedi, oni koji su malo više uštedili i imaju ideju, ili čak nisu uštedili, ali imaju dobru ideju, dobiju pare, bilo od banaka, bilo od investitora drugih, da u tu ideju ulože i da nešto stvore. I to stvori radna mesta. Znači, treba čovjek svoje pare ili da uloži ili da veruje da da nekom. On veruje u ideju, ali on mora sad da veruje da će država da ga pusti da radi, da se neće promeniti poreski ovi oni uslovi. I da ako ovaj poludi pa neće posle da mu vrati pare, da će sud da mu ih vrati. Znači, treba ogromna sigurnost. Mora da veruje... Ovde štite državu, štite vlast, ali niko ne štiti privatno bogatstvo. Svako može ovde u Srbiji da bude opljačkan i na pravdi Boga, i zbog neke političke reči, ali nema države u kojoj onaj ko poštuje zakon nije zaštićen. Pa ja mislim da ćemo to sad videti, na primjer, za mene je veliko pitanje. Odlično je što je krenula ova borba protiv korupcije,
što nema svetinja. Sad je važno da tamo gde nema zakonskog osnova, bez obzira na to što sumnja neko, šta neko veruje, da se ljudi oslobode. Bilo bi važno i da se ne osuđuju u javnosti pre nego što ih osudi sud. Ako uradimo ta dva koraka, onda ćemo doprineti stvaranju poštenije i sigurnijeg poslovnog okruženja. Ako nastavimo sa linčovanjem u novinama pre nego što je neko priveden, a zatim on mora da bude osuđen, odnosno ako javnost, jer pazite, mi sad imamo problem i da ako je neko pušten zato što nema dovoljno dokaza, sad javnost kaže, vidi, već su kupili nove političare. Uopšte ne očekuju da će sud da uradi svoj posao. Na nama je da stavimo pritisak na sud da uradi svoj posao. Koliko podneš ti milionera? U Srbiji ili uopšte? Uopšte. Ti si studirala sa mnogim ljudima koji su želi da budu intelektualci, onda su videli to glupo i postali su milioneri. Ne, ovi sa kojima sam studirala, ne znam da li... U stvari među njima ima par koji su postali milioneri. Ali su oni to znali, to je zanimljivo. Ljudi to, uglavnom im je to onda cilj. Je li čovjek rođen da bude milioner ili možda naučita? Pa mora da bude jako, da baš to želi. Desi se, naravno, desi se. Ja mislim da jedan Bill Gates nije razmišljao o tome da će da bude milioner. On je stvarno bio zaluđenik za kompjutere, pa je video priliku i tako dalje. Znači, više zaluđenik ima šanse da bude milioner? Ne, ja mislim, ti su ređi slučajevi. Ja mislim, ali on donese nešto novo, tehnološku revoluciju. Dakle, ne, kad napravite tako veliku stvar, onda, ali ja, na primjer, znam puno ljudi, ne puno, ali bar nekoliko po Srbiji, koji ili u našoj dijaspori, koji imaju super ideje, rade sa patentima. I svi oni se nadaju da će neki od tih patenata da im donese novca. Ali ipak to ne rade radi novca. Najviše rade da se dokažu. Mislim, tako da ima ko se dokazuje zarađivanjem novca, ima ko se dokazuje stvaranjem inženjerskih rešenja. Ja se dokazujem time što želim da jednog dana umrem, da znam da sam nešto doprinela da Srbija bude bolja. Mislim, svako se na neki način dokazuje. Kako bi ti nekom milioneru i zašto bi ti nekom milioneru savjetovala da uloži pare u Srbiju? A kao prijateljica bi mu rekao, ne mu slučajno da uložiš u Srbiju, tamo će te para ti propadne. Ne bih. Ne, kada bi mi neko sada rekao, slušaj, ja hoću da uložim pare u Srbiju, ili da li bi bilo ludo da uložim pare u Srbiju? Ja bih rekao da nije ludo. Ti bi rekao, ludo, ali probaj. Ali probaj. Ludo, ali uzbudljivo. Jer ima fenomenalnih ideja. Ima fenomenalnih ljudi. Dok se probudiš, ostaće bez para. Ne, jer Srbija jeste zemlja sa potencijalom. Kome malo fali, pazite, mi samo malo da se sredimo. Ako mi pored svega ovoga što smo sad pričali, ipak guramo. I dozovemo pameti i počnemo da vladamo sobom, mi nećemo više biti Srbi. Evo, to mi ja puno razmišljam. Pošto ja se jesam vratila ovde zato što volim ovu zemlju i tu blesavost, kao i tu kreativnost, kao i tu iskrenost. Ja ne znam zemlju koja je direktnija. Mislim, mi lažemo, ali mi lažemo ko mala deca. Znate, neke druge zemlje jako uređeno. Jako uređeno. I zato nas ona provale laži, iako smo simpatični lažovi. Ali ne, jako, jako iskreno govorim. Meni se dešavalo da kad sam bila sa druge strane, recimo u MMF-u ili kasnije u Ujedinjenim nacijama ili u razgovorima sa međunarodnom zajednicom, shvatim da je neko naš bio preiskren. Pa to se ne kaže sa nekim s kim treba da pregovaraš. Jer mi kad odemo u MMF, Svetsku banku, nas odmah provale. Kad odemo u neke velike banke. Ali to hoću kažem, možemo mi to da spasemo. Gledajte, na primjer, jedna od velikih šansi Srbije je u stvari ovaj Beograd. On je grad kreativan, centar je Balkana. Mi nismo najveća, ne znam šta, u Balkanu i lider Balkana, ništa od toga. To je Boris Tadić radio. Mislim, ne, ali je Beograd izuzetna metropola. Je jači brend Beograd od brenda Srbije? Mnogo je bolji. Sa Beogradom imate samo pozitivne konotacije. Sa Srbijom, nažalost, i ovakve i onakve. Više mora da se radi na rebrendiranju. Tako da nema kud. Znači, Beograd kao centar greha, prestonica greha, kako piše New York Times, kako piše Times, kako piše Mond. Jer nismo greha, baš i to. Evo, recimo, ja sam čitao tekst Stevena Erlangera u New York Timesu u sred
haosa, sankcija, ratova, uoči NATO bombardovanja, on je tad još napisao da je Beograd prestonica greha na svetu, a pogotovo sad. Ne, ja mislim stvarno nismo prestonica greha i mislim da nas je više nas bije imidž upravo te neke lude zabave i iskrenosti, otvorenog srca. To je činjenica. Ali nije samo to. Kad ja kažem da je Beograd prilika, imamo mi tu dublje. Pazite, nije slučajno. Beograd je u stanju i pravi ozbiljne i sajmove i festivale. Ima tu znanja. Mi smo, počeli smo da budemo uprkos lošoj infrastrukturi i nedovoljnoj podršci, onom nedovoljnom kapacitetu države se organizuje, da budemo logistički i transportni centar za jugoistočnu Evropu. Onda mi izvozimo usluge, kreativne usluge. O čemu govorimo kad smo mi imali šansu da postanemo kargo centar na našem aerodromu? Ti si bila u toj vladi koja je to sprečila da... Ali ako su bili investitori u tom kargo centru, svi naši neprijatelji, od Madeleine Albright, Wesley Clarka, Vilema Vokera, svi oni koji su nas bombardovali su hteli da naprave centar za svu robu koja će biti u regionu na našem aerodromu. Bila si u toj vladi, što to nije realizovano? Ta je vlada toliko kratko trajala. To je upravo se na to vraćamo. Jedan takav projekat zahteva ne da ga uradi jedna vlada, nego da ga jedna spremi, a sledeća, makar bila i oni drugi, odradi. To mora da bude, mi naše vizije, znači, naša država mora da prenosi, to je naš problem. Ne mogu problem. Brzo da se uradi. Ne mogu. I onda vi morate da ih pripremate dugo i da znate da će u stvari, ako vi ne budete reizabrani, da dođe drugima u ruke. A onda, što je najluđe u Srbiji, takve su se pripreme i dešavale, dođu drugi i svejedno pobrišu šta su zatekli. Jer oni sad imaju neku drugu ideju i ponekad se ni ne raspitaju šta se pripremi. Ona država koja zna da planira, što je ono za što se ja sad stalno borim, ne bi dala političarima to da urade. Vidite, ja sam u Kazahstanu sedela pored pomoćnika ministra japanskog spoljnih poslova, koji je upravo postao bio političar, pre toga je bio ono NGO-ovac, nevladina organizacija, to je ova kad je došla njihova demokratska partija na vlast, koja nije bila na vlasti 30 godina, odnosno nikad, i na njemu se videlo da je, ako hoćete, malo ono žutokljunac i da nema ne znam koliko iskustva, fin čovek. Ja shvatim, čoveč, ispod njega je cela ona državna, jedna stručna. Nije to samo birokrata Ćata. To su ljudi koji izučavaju japanske odnose s inostranstvom. To su ljudi koji su o tome pisali pre 10 godina, 15 godina, 5. Pre 100 godina. Razumete? I to pripreme. Ovo čovek je izbrifovan, dobio je šta će da radi. E sad on, pošto je došao sa novom strankom, on će da menja neke pravce. Ova ta nova stranka je bila za mnogo manje saradnje sa Sjedinjenim državama. Ali su to samo nijanse. To je pravac kretanja. To su sad malo više ovi interesi u zemlji, jer oni su za nas glasali, stali smo i rekli nešto je radnička partija, nešto je kapitalistička partija, ali je svima jasno da pre svega mora privreda da se kreće. Inače, neće ni radnici, ni kapitalisti da napreduju. A kako da se privreda kreće, to vam kažu ti stručnjaci. E, to nemamo i to nam je glavni problem. Jedan od mnogo, ali ovaj je po mom mišljenju dugoročni veliki. Ti si najviše živao u Americi. U Srbiji si živao kratko. Kao devojčica i kad si bila... Ne, završila sam ovde fakultet. Znači, otišla sam sa 24 godine. Ti si završila ekonomiju ovde? Da. Gdje si otišla? Pa na Yale, na fakultetu, na postdiplomske u New York. Prvo je bilo u stvari New York, pa onda New Haven. Gdje si doktorirala? Doktorirala sam na Yale-u, ali u stvari sam već bila u Međunarodnom monetarnom fondu, gdje sam... Često se počinje posao pre nego što završite doktorat. Tako da sam već bila... Šta si radila u Međunarodnom monetarnom fondu? Međunarodni monetarni fond zapošljava nešto malo administrativaca i pravnika, svi su drugi ekonomisti i imaju vrlo slične karijere. Ja sam ušla na ta neka velika vrata gde se primaju ljudi od kojih se očekuje brza karijera, to su ti koji su završili ili blizu kraja doktorata, i onda vi postanete takozvani ekonomista. I tako radite 20 godina dok ne postanete šef misije. Ja nisam ostala 20 godina, ali sam za mojih 7... Ili ministar, znači, u svojoj zemlji, ili guvernalne banke. Ja sam, recimo, analizirala, najviše sam radila na Mozambiku, jednoj divnoj zemlji, i tu baš osjećam da smo napravili
jedan pozitivan doprinos. Ja ne mislim da MMF uvek pravi pozitivne doprinose i to mnogo zavisi od toga koliko se temeljno shvate i ukače problemi zemlje, a to opet zavisi koliko radite na pažljivoj analizi i prikupljanju podataka i tako. Ovo je jedinstvena prilika da shvatimo ko vlada svetom. Svetom ne vladaju ni masoni, ni malteški vitezovi, ni trilatarna komisija. Svetom vladaju pare. I to je tako kako je veka i sve. Pa pogotovo ovim integrisanim, globalizovanim. A najviše para ima u MMF-u i Svetskoj banci, koji ceo svet drže praktično manje više u dužničko ropstvo. Jedino ko je uspeo sam da sredi svoju zemlju, u stanju je da izdržava svoj narod, on ne mora da zajmi pare. Mi svi, ovako nesretnici, naročito ovi iz Balkana, kad idemo da zajmimo pare od komšije, od prijatelja i neprijatelja do MMF-a i Svetske banke, osjećamo se ponizno i spremni smo na bilo kakvo poniženje. Kako treba razgovarati sa MMF-om i Svetskom bankom? Prvo, oni su kao neka stručna služba globalnog kapitala. To se slažem. Nije tamo najviše para. Ali je MMF to tajna jeste vlada sveta? Nije. Vlada sveta su vlade sveta. Zna se ko su najveće sile i, na primjer, kad je pukla ta globalna kriza 2008. Bilo je vrlo zanimljivo, to istorijski događaj, da se više nije moglo samo u MMF-u dogovoriti da glasove imaju pre svega Sjedinjene Države, koja drži veto sa svojim brojem glasova, i Evropa sa pet država koja takođe, Japan i Kina i Rusija. Oni se dogovaraju u MMF-u. Međutim, Japan, odnosno Kina i Rusija nemaju, pogotovo Kina nije imala dovoljno glasova u MMF-u, a odjednom je Kina bila ta koja imala najviše rezervi. I onda se G20 grupa napravila i najozbiljniji problemi gde je trebalo dogovoriti šta sa svim novcem na svetu uraditi, te su se odluke i koordinacije uradile na G20, gde je Kina igrala ogromnu ulogu, Indija, Brazil i tako dalje. Kako se sa MMF-om pregovara? Kad vi znate šta hoćete i kako da postignete u državi, vi onda i MMF-ove savete, a i novac od donatora, od Evrope i tako dalje, koji mi sada dobijamo, usmeravate i podešavate tako da se prilagodi vašim potrebama i da vam izvrši posao. Kad ne znate, kada samo razmišljate o tome kako ćete dobiti glasove i preživeti za narednih godinu dana, onda se oni jadni muče da vam daju pare, MMF ne baš, ali ovi drugi donatori, i onda se te pare prilično bez veze potroše, jer nema ko da ih usisa. I ja sam tu imala priliku da vidim, jer UNDP radi takve projekte po zemljama, i mogu vam reći da sam u Srbiji imala velike teškoće da napravimo dobar program. Imala je još razloga, ali na primjer u Kini, nisam ja Kinom vodila, ali me fasciniralo kad su mi kolege pričali, a i recimo u Gruziji, to je bila naša priča, vi ste morali stvarno da saslušate šta oni hoće da urade, i onda oni kažu možda možete u tome da nam pomognete. Ajde da mi testiramo, vi dajte vaš projekat i to ćemo da uradimo na ovoj teritoriji maloj i da vidimo za 3 godine kako to funkcioniše. Treba godinu dana se projekat pokrene, pa onda da to sve stvarno krene, pa onda da vidimo rezultate. Kroz 3 godine se vraćamo na projekat da vidimo da li je dao rezultate. Ako jeste, sprovodimo ga u celoj Kini. Mi ne trebate nam vi. Tako radi Kina. I Gruzici nisu tako veliki da moraju da rade baš takve pilote, ali smo morali i tekako da ih ubedimo. I oni imaju svoju ideologiju. Kako to izgleda Srbija? Ovde ljudi lakoverni misle da smo mi posle oslobođenja 5. oktobra pali u to dužničko ropstvo i da smo mi tako neka banana republika, marionetska vlast, i da su MMF i Svetska banka odredili Labusa i Dinkića da kontroliše sve pare u Srbiji narednih 15 godina. Kaže, to su naši žiranti, ako oni nisu tu, mi pare ne damo. Je to neka teorija zavere ili istina? Nije baš tako, ali nije ni slučajno da se je takva slika stečena. Opet se vraćam na ono, 2001. mi nismo imali struj. Nisam ja doprinela da se obezbedi, ja sam došla da je treće, nije važno. Dobro, ti si bila ministar energetike kad nismo imali struje. Ne, ja sam došla taman kad se sistem stabilizovao. Kad je došla struja, došla si i ti. E, tako. Ali 2001. da Milošević nije pao na onim izborima, Srbija bi prošla neverovatnu zimu.
Jer dato nam je 100 miliona nam je evara poklonjeno da uvezemo struje, pa je opet bila gadna zima. Dakle, u tim uslovima mi smo nekako odmah skočili na to da ćemo brzo da sustignemo sve što su druge zemlje u prethodnih 10 godina uradili. Zoran Đinđić je tako govorio da smo poslednji u tranziciju krenuli i da je to jedinstvena šansa da sve greške tranzicije u istočnoj Evropi ispravimo, a nema greške koju nismo ponovili još tragičnije. E, to je ono bilo, žurili smo i nismo bili svesni da smo nasledili još goru, mnogo goru situaciju nego druge zemlje u tranziciji. Ja se ne zamaram od toga da to ponavljam. Sve zemlje u tranziciji imale su jednu tranzicionu recesiju. To je u trenutku, pazite, bilo koja privreda, ako vi odjednom vam se izgubi trgovinski blok u kom ste, znači ono svi su prodavali Rusiji, to je odjednom se raspalo. Ako vam odjednom se ne zna ko je vlasnik, ko je gazda, gde, šta, pa mislim to, svi su pali na nulu. Vrlo brzo su imali ozbiljne padove. I sad da ne ulazim u to kako se koja zemlja oporavljala, ali većina njih je već 95. počela da hvata nekakav zalet. Nekoliko njih je kasnilo, ali posle 98. svi, osim Srbije. Čak i drugi u jugoistočnom Balkanu, odnosno iz bivše Jugoslavije. Srbija je 99. ponovo gurnuta natrag. NATO bombardovanje. NATO bombardovanjem. Nije što su uništeni mostovi i putevi i bolnice. To se najlakše popravi u privredi kada postoji volja i kad se zna kuda se ide. Nego što je ono poslednje što se držalo od veza sa tehnologijom, sa partnerima u inostranstvu, ljudi koji su se još uvijek trudili da spasu svoja preduzeća, je puklo. Veća je, ja mislim, bila emigracija posle 99. nego 93. Jer ljudi su prosto izgubili veru i nadu, a mi smo još nekoliko godina u tehnološki zaostali. Tako da smo 2000. bili društvo u kom se više nije znao zakon. Pa ste, mi nismo imali ustav koji se poštuje. Zato što se Crna Gora odvojila, zato što to, bez obzira što se nije još skroz odvojila. I onda vi kad birate šta ćete u ustavu da poštujete, a šta ne. Jedina država na svetu u kojoj su bile dve valute, marka i dinar. Nije jedina, to je dosta česta pojava, ali je opet problem što smo mi sa više hiperinflacija, jednom ogromnom i nekoliko manjih, potpuno izgubili poverenje u dinar i nema šanse da se naše financije ponovo dinarizuju. I mi živimo u evru i to nas jako košta. Zašto nije urađeno više posle 5. oktobra? To nam je bila poslednja nada. A ne sme da nam bude poslednja nada. Mi sad treba... Sad je opet poslednja nada, ovo sad. Ne, uvek će biti poslednja nada. Pitanje je samo kog dana ćemo mi stvarno da svako preduzme svoje... Znači, Srbija je jedina zemlja koja je prokočila svaku poslednju šansu, svoju odgovornost. A još uvek je tu gde jeste. Još uvek je živa. Uvek ćemo biti živi. Pitanje, pazite, i dosta je izgrađeno. Mi malo preterujemo, ja sam se i sama... A što tebe nisu odredili da kontroliše srpske pare, nego su odredili lavu sedmicu? E, opet da se vratimo na teoriju zavisnosti. Nije to koga su odredili. Činjenica... Čekaj, oni su poslali tebe da kontrolišeš Dinkića i lavu za šta radi, je tako? A mi smo tad stavljeni pod prinudnu upravu MMF-a i Svetske banke. Stavljeni smo pod prinudnu upravu jer svaka zemlja koja 10 godina ne može da se država... Ne, i nismo kako se kaže, servisirali dugove, nismo otplaćivali ništa, jel? Tu nema Boga, jer pazite, mogli su oni da nas ne stave pod prinudnu upravu, ali neće da nam daju svoje pare. Ali ako vi hoćete da možete da pozajmljujete, onda morate da pitate onoga koji drži kasu šta treba da uradite da bi on imao u vas poverenja. To je bilo logično. E sada, mi smo nekako bili, po mom mišljenju, suviše dezorijentisani. Bila si i ministarka i guverner Narodne banke. Sve te zablude, recimo i susreta sa Đinđićem, drugima, koje ustruju to stanje duha koje je bilo u vrhu srpske vlasti. Jedan fenomenalan entuzijazam i poverenje da ćemo sad stvarno nešto drugo uraditi. Ja kažem da se suviše žurilo. Ja zaista ne verujem u priče da je od početka sve bilo korumpirano. Ja mislim da je korupcija krenula kasnije kad smo u stvari pojedinačno i posle Đinđićevog ubistva i kad smo pojedinačno počeli da sagledavamo činjenicu
koliko je u stvari teško da se nešto odradi i da su možda nade bile prevelike. Ali došli su drugi ljudi iz dijaspore koji su prosto želeli da pomognu. I za mene je jedna od najporaznijih scena tih ranih 2000-ih bilo kad je, na primjer, ja sam pisala i Koštunici i Đinđiću, odmah kako je došla nova vlast, da želim da ponudim svoje usluge. Koštunice mi odgovorio posle mnogo meseci sa jednim hvala. Nešto kao hvala, nema potrebe, nešto u tom fazonu. Meni to stvarno nije bilo jasno, a Đinđić je dao Boži Đeliću pismo i Boža Đelić me odmah zvao da budem savjetnik u ministarstvu. I tako je došla gomila ljudi koja uopšte nije razmišljala o politici. I sada se ono neko ministarstvo financija koje se vadilo iz najneverovatnijih uslova poslovanja, pa ste tu je bilo, i Boža Đelić je sačuvao neke ključne kadrove umjesto da je krenuo sve da menja kako se posle radilo. Taman posla, mora neko da zna posao profesionalno i da vodi i u financijama i u svemu. I onda dođe do promjene 2003. i Dinkić bukvalno, odnosno četvrte, izbaci ljude koji su taman ispekli zanat tih iz dijaspore i ovako onako. Tu grešku nije u toj meri ponovio kad je posle ponovo sad nedavno postao ministar financija i počeo tad više da sluša fiskalni savjet. Ali znate, ne može zemlja da plaća 10 godina... Da neko nauči da su stručnjaci potrebni. Se razume u ekonomiji neko više od Mlađana Dinkića? Izgleda da se ne razume, ne bi on to kontrolisao 10-15 godina da nije broj jedan. Pa ne bih ulazila sada u te ocene. Ja recimo tamo u toj svjetskoj banci. Ali ja bih rekla, nije izgrađena. Odrede oni nekoga, našeg čoveka koji će... Ne damo pare ako on nije tu ministar. Ja, ne, njima znači nešto, da li veruju da će osoba kojoj je data kasa, da se ponaša odgovorili. Ne, glavno je da oni vide program i to država preuzima taj program. Nema tu. I vi za 3 mjeseca počnete da pokazujete. Ako nemaju mnogo poverenja jer vas ne znaju, onda će posle recimo, stavit će malo više uslova na kojima proveravaju kolika vam je volja. Razumete? Baš ih briga da li ste Pera, Žika ili Mika. I to je nešto što opet kod nas ne razumemo. Mi smo pokušali da dugove prema Kini u koje je ušao Milošević ignorišemo, jer to je kao bio Milošević. Pa nije bio Milošević, to je bila srpska država. Isto tako kada MMF ispregovara... Na razgovoru sa Đorđom Bušom rekao da neće da vraća Titova i Miloševiće dugo. Đorđ Buš ga pitao: a ko će da vrati? Dobro, ja ne znam, da, ne znam za to, ali ja znam da sam nedavno nešto čitala i da je Jugoslavija socijalistička negde 50-ih konačno otplatila dugove vezane za, sad ne mogu da me ubijete, ne sećam se šta. Kralja Aleksandra. Sigurno, još ranije, nešto baš onako staro. Recimo da je bilo iz 19. veka, pala sam u nesvest. Nema, država je država. Ja ne znam šta se to kod nas desilo 90-ih i 2000-ih, da je odjednom do te mere sad stvar, ne kao, to nisam bio ja, to je bio Žika. Ma kakav Žika? To je bila srpska država. I opet se vraćamo, MMF potpisuje ugovor sa državom. Naravno da je za njih država pod Miloševićem uradila to i to, i prema tome ne dolazi u obzir, ne znam kada i kako bi se dogovarali da je ostala Miloševićeva nekakva vlast. Kako si ti pregovarala sa Svjetskom bankom? Jesi to razlika od pregovara Dinkića i Glabusa? Potpisuje se sa državom. Postavljaju se uslovi i prati se. I dokle god država ispunjava te uslove, čak i kada, a dešava se, politički jedan od velikih akcionara, to je recimo da je SAD ili da je neko drugi, želi da utiče na odluke MMF-a povodom da li će se nekoj zemlji dati sredstva ili ne. Ako se vi držite onoga što je dogovoreno i ako se vaša inflacija i kurs i tako dalje kreću po dogovoru, nema Boga da može nešto da natera fonda, ne ispuni svoj deo. Ne može predsjednik Amerike da kaže MMF-u dajte Srbiji par. Ne može... Oni mogu malo da pomognu u nekim trenucima, da spreče kao i da podstaknu, ali postoje ipak neki objektivni kriterijumi
koji ne mogu 100% da se prekrše. I zato je na vama da vi budete u jakoj pregovaračkoj poziciji. Prvo, treba da znate da ne izobećavate svašta. Jer posle, iako je opravdano što niste to uspjeli da uredite, onda će za to da vas hvataju. Ako ne, ako nekoj žele zemlji da vas pomogao MMF i Svjetska banka? Naravno. Pa nema, bez njih nema izlaženja. Pa prvo... Ali recimo, evo, računa se da upropastio MMF i Svjetska banka, našto latinoameričke zemlje, Argentinu, evo Argentina kad je prekinula kontakte sa MMF-om i Svjetskom bankom, ona se konsolidovala. Vidjet ćemo, još uvijek je ta Argentina ima isti problem kao mi, serijalno padanje u preterano neodgovorno ekonomsko ponašanje. Tako da se jesu konsolidovali kad su u jednom trenutku prekinuli, ali prvo je stvar propala. Pazite, MMF ne može da vodi ekonomsku politiku zemalja. Često treba baš pažljivo analizirati da li su oni njima nešto nametnuli ili su, što je isto često slučaj, predugo popuštali. Ima i to. A onda ima problem, ali sad mislim da ne ulazim u to da ja... Neki kažu da je to praktično kao hiruška operacija. Kad ti MMF nešto predloži, to je ono kao kad te operišu, operacija uspjela, pacijent umro. Ali ima i često je pacijent preživeo i dobro je prošao. Jel često pacijent, odnosno zemlja, može da preživi MMF i Svjetsku banku? Pa imate pa puno primjera. Mislim, bez, u stvari svaka priča o zemlji koja se našla u dužničkoj krizi ili teškim problemima, a iz njih izašla, propraćeno je sa MMF-ovim programima. A Svjetska banka je razvojna organizacija, da ih ne mešamo. Pazite, MMF vam je u stvari kao neki pregled kod lekara da kaže ovaj čovjek je radno sposoban. E, kada MMF kaže nije radno, dokle god on kaže ovako može, radno je sposoban, e sad vi idete na tržište hartije od vrednosti, razgovarate i sa Svjetskom bankom da vam pomogne, da investira i tako dalje. E, kada MMF kaže nije više radno sposoban, ili MMF to ne kaže, nego ste vi prestali da servisirate dugo, e onda se zove lekar da se pita kako ovaj čovjek da ozdravi. I tu sad možda bude ovakva ili onakva operacija i tu operaciju najčešće u velikom delu, bar intelektualno vodi MMF, mada velike krize moraju, u velikim krizama kao što su bile i Meksičko, Istočna Azija, moraju druge, moraju ovi Amerika i drugi da dodaju. Jel ima neki lekar za upropašćene zemlje u svetu koji operuje? Pa to je to. To je MMF. Pa sad je to pre svega, da, najviše to on postao, mada je nastao kao više od toga. Nije bio samo lekar za upropašćene zemlje, nego je bio čuvar globalnog dogovora o tome kako se upravlja kursevima deviznim. Da ne bi jedna drugu zemlju podrivale, što na kraju podrije sve zajedno. Kad si ti razgovarala kao predstavnik Srbije, guverner Narodne banke, sa MMF-om, jesi ti mogla neko iskustvo kad si ranije radila MMF-u da iskoristiš za prednost? Pa naravno, ja sam u stvari to vreme koje sam provela u Narodnoj banci baš u velikoj meri provela obučavajući stručnjake u Narodnoj banci kako da se razgovara? Sami... Pa da, jer vi morate da znate da, jer pazite, MMF je tada, to je recimo jedna od stvari u kojima smo malo uznapredovali, mada nekoliko smo mogli. Ali tada nam je MMF bukvalno radio sve računice. I sada vi pregovarate sa njima, a oni su vam sračunali i gde vam stoje monetarna kretanja i gde vam stoje fiskalna kretanja i pokazali su ovima u ministarstvu kako da to... Stani čoveče, mi to treba da uradimo. Mi treba da znamo gde stoje stvari i mi treba da imamo svoj program finansijski kako mislimo da treba narednih godinu dve. Pa onda da se dogovaramo o merama oko kojih se to postiže i da li se, znate, ako imaju više poverenja u neku vladu, dozvolit će malo rizičniji po njihovom mišljenju korak. Naprimjer, smanjivanje poreza, jer verujete da ćete tako da proširite obuhvat. A kad oni dođu, oni kaže smanjite plate, smanjite penzije, smanjite... Oni samo dođu i kažu vam, nemaš dosta para. Je to za svaku zemlju tako važno? Pa da. To je bukvalno kao da neko dođe kod vas kući i sad kaže, ok, koliko zarađuješ ti, koliko tvoja žena, da vidimo koliko ste se zadužili. I sada dolazi bankar i tog nekog pita, ali ja njima da pozajmim pare. Kaže, ni lud, čovječe, pa oni sada, ako se zaduže još samo malo, kamate koje plaćaju, a pogotovo ako globalne kamate počnu da rastu, ima da postanu veće
od bilo čega što mogu da uštede i prema tome počećeš da im pozajmljuješ da bi tebi otplaćivali kamatu i to je gotovo. Ali nekoliko decenija naši budući smatraju, kaže, bolje da se što više zadužimo. Jer onda nismo više svoj problem, nego smo tuđi problem i oni će morati da rešavaju naše probleme. Ne slažem se s tim, jer evo ono što se nama desilo, opet se vraćamo na 2001. u kojoj ste doživeli, čini vam se kao da su Dinkić i Labus bili nameštenici stranih. Pa to je bilo zato što smo se pre toga zadužili. I znači ne vladate sobom. A jesi ti bio tuđi nameštenik kao ministarka i guverner Narodne banke ili si bila stvarno guverner i stvarno ministar? Ja mislim da sam bila stvarno guverner i stvarno ministarka. A ne neka kaznena postavio ekspedicija koju su tajne vlade sveta poslale da upristoji ili da zauzda Srbiju? Pa vrlo im nije uspelo, ako je tako, jer Kratko je trajalo. Kratko je trajalo da bi nešto zauzdala. Ne. Jel ima tamo neka svetska tajna zavere vlada i sad oni vas pametne ljude? Znate šta, u svakoj onda vas pozovu i kaže, evo, specijalni zadatak, ideš u Srbiju. Ima da im uradiš to i to. Ja sam to i čula, da mi je neko rekao da se priča da je ovo što se pričalo pre godinu dana, da će možda ja da budem premijer, što ne znam uopšte odakle je došlo, ali kao neko je onda rekao to o strane sile, pokušaju da ne mislim. Kako se te stvari dese, ja to... Da je Tadić pobedio na izborima, ti bi bila premijer. To je tako bilo rečeno. Ma, nema šanse. Ne verujem, niko mi ništa nije rekao. To je neko u novinama, ne znam zašto zamisli. Ali šta se vraćam na to? Nema tih, da tako kažem, dugoročnih planova izvan same zemlje, recimo među moćnicima izvan nje, koji mogu tako da se sprovedu, nego sama zemlja povremeno ili jako često da stranim faktorima priliku da utiču. Ako si nesposoban, svako može da ti rasturi zemlju. Ako si jak, sposoban, ako si stvorio modernu privredu, ne može ti nikom... Ako ne možete da se dogovorite, doći će neko i da vam kaže, nećemo da vam pozajemljujemo pare ako se ne dogovorite. I onda će da utiče na dogovor. Ali ako možete da se dogovorite, ne može vam niko... Ako ti ne trebaju tuđe pare, onda možda radi šta hoćeš u svoj zemlji. I to. Ali, evo kvar, bilo je tu pametnih ljudi posle 5. oktobra. Kako je moguće da je prevladala ekonomska logika, da je svejedno da li nešto izvoziš ili uvoziš, da li nešto proizvodiš ili ne proizvodiš? Da li si dužan ili je neko tebi dužan? Otprilike, to je bila leksika kojom su govorili srpski političari posle 5. oktobra. Pa nije da nije važno, ali nije ni da država može time da upravlja onako kako smo nekad mislili. Znači, važno je da, opet se vraćam, to sam pričala ranije kad sam sad govorila o tome kako su Amerikanci shvatali svoj američki san. Dokle god se pod normalnim tržišnim uslovima neko zarađuje, to znači da je to nekome, da on proizvodi nešto što je nekome potrebno. Znači, ne govorimo o krađi, nego o normalnom poslovanju. Pa sad vi možda zarađujete pružajući neke usluge koje ne mogu da se izvezu, ili zarađujete kroz uvoz, ili zarađujete kroz izvoz. To mora, što se pojedinaca tiče, da se poštoje, jer opet vraćamo se na ono sigurnost. A ko je pobedio 5. oktobra, uvoznički lobi ili demokratija u Srbiji? Ono što se desilo nama, pod jedan, je da je u onih 10 godina dok smo mi ratovali i ludovali 90-ih, svugde u svetu se promenila slika industrije. I odjednom je Kina, pre svega Kina, ali i Indija i sada ide tu i Bangladeš i šta, postali su radionica sveta za pare koje mi ne umemo, za te pare ne možemo da pomislimo da pravimo isto što i oni. Drugi su umeđu vremenu se organizovali i rekli, ok, Kinezi to mogu prave jeftino, a ja mogu ovu stvar kada naučim ove radnike, kada popravimo malo naše programe, a i zato što smo blizu Evrope i znamo šta im treba, da tako podesim da je Evropa spremna da plati naš proizvod skuplje, a da mi i dalje imamo... A što to mi to nismo radili? Zato što smo bili u haosu. A onda smo 2001. nismo shvatali do koje mere smo bili u haosu. Jer kad smo gledali ove Češku, pa čak i Poljsku, mada je Poljska tu bila pažljivija, ali Češka, Slovačka, da ne pričamo o Bugarskoj, Rumuniji, nisu ni oni gledali šta grade.
Dolazile su pare iz inostranstva i obnovili su, šta su obnovili? Veliki deo industrije. Niko od njih nije obnovio, jer ta industrija jeste, mislim, drugačija je struktura proizvodnje zemalja kakva mi treba da budemo danas, nego ono što mi zamišljamo od pre 20 godina. Znači, od reindustrializacije, kako neki ljudi zamišljaju, nema ništa. Ali je činjenica da mi ne možemo da se razvijemo kao što se to desilo u Centralnoj Evropi, jer je nas sačekala kriza 2008. I mi sad moramo da se organizujemo kako su to Nemci uradili. Da kažemo, aj se ne svađaju rad i kapital i obrazovanje, nego da kažemo, aha, naše su prilike da gajimo što obrazovanije specifične tehničke mozgove za informatičku industriju, za, da kažemo, složenije mašinska rešenja koja ne zahtevaju mnogo rada, ali zahtevaju puno komunikacije sa Evropljanima, a jeftiniji smo od njih. Jel, sa zapadnom Evropom. E, u to treba da ulažemo, idemo sada na mašinski i na elektrotehnički fakultet. Ops, tamo neki profesori drže katedre, neće ništa da promene. E, to moramo da krenemo da menjamo. Ne kažem, da sad nisam osudila mašinca. Ali evo, Kori, bila si u toj administraciji. Postao jedno predubeđenje da će Beograd postati centar multinacionalnih kompanija za čitav region. Po Novom Beogradu su počeli da se prave ovi staklenci, praktično je to zamišljeno da bude kao novi Manhattan centralne i istočne Evrope. I da će Srbija živeti od tih usluga, ima sladak život, ima splavove, ima dobar provod, lepe žene i da će sve te multinacionalne kompanije da napuste Atinu, Budimpeštu, Bukurešt, Beč i da će svi da se sjate u Beograd. Takav način mišljenja prevlađivao posle 5. oktobra. To je lepa priča, ali nije se pokazala kao istinita. Jesi slušala ti tu priču? Da, da, da. Svaki dan. I ja mislim, možete vidjeti, opet se vraćam na ono što sam rekla, da je Beograd jedna od naših šansi, ne jedina. Beograd može da pruža usluge. Mi smo se tu i te vrste. A ko je napustio Atinu, Budimpeštu, Bukurešt, Beč, niko? Pa ne, zato što smo u celini. Pa jesmo li izgradili saobraćajnice? Nismo. Izgradili smo zgrade, evo tako. Nismo. E, tu je problem. Ulagali smo u ono što je mogao pojedinac koji je verovao i nije imao mnogo ideja. Inače, samo se razumemo, kad god je privredni rast na sličnim osnovama kao što je bio ovaj naš. Znači, mi nismo radili tako što smo imali konkurentne plate i podržavali izvoz. Ako ne znam nešto pametno, nego smo pozajmljivali novac i zidali. Da, jer ono malo što je narod počeo da štedi, ne ulažemo u preduzeća, ulažemo u nekretnine. Pa vrednost nekretnina raste. Ali to se postalo mrtvi kapitali i spomenici srpskih zabora. To ništa nije se obnovio. Te zgrade su prazne. Tu nema ničega više. I sad je problem da moraju ti koji su u to ulagali da plate cenu svojih pogrešnih procena. Znači, to je ono što se desi u uređenom kapitalizmu. I tamo se dešavaju takve greške. I tamo se desi, to je takozvani mehur u nekretninama. To je ono što se sad desilo u Americi. Znate, koliki je mehur nekretnina pukao u Americi? Najstrašniji. To je u 5 biliona dolara vrednosti ovako nestalo. Recimo, čovjek je digao kredit i kupio kuću od 2,5 miliona dolara. Da. Ta kuća vredi sad 200.000 dolara u Kaliforniji ili na Floridi. A on je dužan i dalje 2,5 miliona dolara. I on mora da ide u bankrotstvo. I to sad znači da oni kojima on duguje, ako nemaju rezerve, i oni će u bankrotstvo. I to se odradi. I on vrati tu kuću i izađe iz dužništva. Njima i oni je prodaju za tih 200. To je ono što se desi. A on ne može da vraća 200.000, nego mora 2,5 miliona. Ne, nema, gotovo. Njega će da rasterete. Znači, on će da izgubi kuću. Banka koja mu je pozajmila pare, umjesto 2,5 miliona, dobit će 200.000. Kad proda kuću, plus troškove da je proda. I čiča miča, gotova priča. Ako banka ima mnogo toga, ona ima problem da može da ode u bankrotstvo. Kori, mnogo pametna osoba. Čim si došao u Srbiju, ti si šokirao ove jadne Srbe, ti si rekao, ako nemaš da platiš struju, prodaj stan. Nisam to rekla. I citirala si svoju majku. E, to je ono. Ajte, prvo izjava ne postoji. Pokušala je Ružica Stamenković sa RTS-a još davno, pre mog ponovnog odlaska,
pokušala da nađe i pregledala snimak, ja ništa tako ni slično nisam rekla. Ali bit ću poštena, vodio se razgovor o tome da postoje u Beogradu, u centru grada, stanovi kod kojih ne može drugačije da se greje nego na struju. Zbog toga sam se onoliko pomučila da dođe do daljinskog grejanja gde god može, ali šta će oni koji ne mogu i ne mogu da plate račun i neće da izdaju sobe i tako dalje. Onda sam rekla, e pa ako ne možeš da, ja nisam to rekla, ali to verujem, ako ne možete da održavate nešto, uradite kao moja majka koja je kad je moj otac umro, rekla, mene ovde skupo košta grejanje, veliki je stan za mene, ja ću da ga prodam, kupim manji koji danas obožava u centru grada, em neću morati da putujem i da se greje. I od ušteđevine, od razlike u ceni, ona sebi pomogla isto za život. E sad, ja razumem. Ja sam kasnije shvatila zašto je to toliko pogodilo neke ljude, jer sam videla... Pošto je taj stan jedino što imaju od svog upropašćenog života. Ljudi od kojih smo mi, eto, ljudi od kojih smo mi kupili stan, ja sam ih kasnije sa njime razgovarala, srela se, oni su se razbolili posle preseljenja. I ja mislim da im je stvarno teško pala prodaja stan. Oni su to uradili da bi sinu kupili manji i sebi drugi manji. Ali je u Jugoslaviji se radilo za to da vi radite godinama i onda vam da država, odnosno vaša firma da stan koja na neki način dokazuje tekovina. Šta vredite. Jeste. Tako da ja razumem da pogotovo kad je preneto ovako kako je preneto, je to strašno zvučalo. Ali je to se opet vraćamo na onu porodicu. Strašno je mužu od one žene što se muči. On, njegova su očekivanja izneverena. Srbija je jedna izneverena nacija. Neću da ulazim u to ko nam je kriv. Jer smo mi sami sebi izneverili. Nam se Milošević izneverio. Jer nam je međunarodna zajednica kriva. Opet se vraćamo na Tasovčevu izjavu. Ako sad stalno ispravljamo prošle krive drine, da on možda i nije govorio o prošlosti, on čak samo rekao problem. Hajde, šta možemo da uradimo? Hajde da ta porodica se preseli uprkos uspomenama i dobroj volji. U manji stan i od te zarade otplati deo dugova, a drugi deo da finansira decu, da postanu sposobni da izdržavaju i sebe i njih na bolji način. Ali dokle god se ne pomirimo sa tim da smo mi mnogo izgubili i da ako mi želimo novo da stvorimo, da mi moramo da stegnemo redove, da ne možemo čekamo da nam to reši jedan čovek na čelu države, ne možemo da očekujemo da će se stvari rešiti ako se mi čantramo ni braća partije Rusi, i tražimo. Ni braća Amerikanci, da. Ni MMF, ni Svetska banka. Niti će strana ulaganja da preporode Srbiju. Srbiju samo možemo napraviti mi sami. I sad ako mene neko pita, kaže, dobro, ti si rekla, ne može to šef države da reši, a šta ja mali mogu? Evo da vam dam primjer. Od tog primjera ja stalno razmišljam kako ću s ovim mojim centrom nešto da uradim, da počnemo takvo ponašanje da menjam. Kako se to zove? Centar za visoku... Visoke ekonomske studije. Znam za nekoga koji je konkurisao za mesto asistenta na jednom fakultetu. Imao je najviše objavljenih radova u uglednim časopisima svetskim. Znalo se. I bio je stvarno napenaljen, ono, nije niko na tom fakultetu sumnjao i na toj katedri da on čovek treba bude primljen na to mesto. Baš je onako odskakao. I dobiju telefonski poziv sa najvišeg položaja ili jednog od najviših položaja u državi, neću kažem u kojoj vladi, ni koji položaj, nije bitno. I oni prime nekog drugog. E sad vi meni recite tu ko je kriv. U gradskoj čistoći odlučuje šef države koga će primiti za čistača. I da li će oni nose onu narandžastu boju ili neku plavu koju proizvodi neki stranački kolega koji šije te uniforme za gradsku čistoću. Ovde u Srbiji je tako, od dna do vrha. E, dokle god se sa tim mirimo, ja ne znam čemu se nadamo. Šta, da će da dođe na čelo države neko ko neće nikad dići slušalicu? Pa to samo, zašto bi se to nama to delio? Što bi dolazio čovjek na čelo Srbije ako ne može da telefonira? Bio koga da uradi bilo što? Možda on ima bolje namere. Ja čak iskreno verujem da je neko odgovorio tom čovjeku, slušajte, gospodine, tararara,
da ja, ako ja sad uradim to što ste mi vi rekli, skompromitovaću sve što je profesionalnost i čast ovoj zemlji, jer je protiv kandidat čovjek koji nesumnjivo zaslužuje tu poziciju. Ja se kladim da bi ovaj čovjek to prihvatio. Ali ja znam, ali ja sam sigurna da mu to niko nije odgovorio. Kad se vratila u Srbiju za ministarku i guvernerku, ti si imala veliki hendikep. Previše pameti. To je neoprostivo u Srbiji. To može biti opasno i po život. Ne, svakako nisam imala previše pameti. Imala sam previše dobre volje možda. Ali si bila svjesna, za razliku od ostalih, svjesna i svog neznanja. Oni nisu bili. I zato su bili u prednosti. Ja sam, prvo se nisam odmah vratila da budem ministarka, nego sam bila savjetnik godinu dana u ministarstvu i možda se sećate, možda ne, da sam ispred ministarstva financija se bavila onim prvim štrajkom u Kolubari u oktobru 2001. Ja sam nosila kompjuter, jer tada me je Boža Đelić mi je uvalio, to moram da kažem onako naivno i puno modela iz MMF-a, da vodim javna preduzeća kojima su bile zamrznute plate. I odjednom sam počela da dobijam telefonske pozive i da shvatam da sad se svi oni bore da podignu plate, da se malo probije, jer već je počelo sa pregovorima, da se malo probija ta zamrznutost, pošto je inflacija još uvijek bila visoka. I ja treba da dam Đeliću mišljenje. A nisam ovdje živjela pa da imam neki osjećaj, ali za mene prethodnih 10 godina sam ja mišljenje isključivo radila na osnovu analiza, a nije postojao niko u Ministarstvu financija da mi da 3 brojke. Postojala jedna gospođa divna, Ljilja Zorić, ne znam ako ovo čuje, pozdravljam je, baš sam je se pre neki dan setila, koja je sa puno entuzijazma krenula da mi pomaže danonoćno da skupljamo informacije. I nas dve smo bile jedinica za 8 mamutskih javnih preduzeća. To su bili NIS i EPS, i odnosno Pošta i Telekom, da, bili su već odvojeni. Srbija šume, mislim, sad znam da ih je bilo 8. I mi sad treba i sa sindikatima i sa upravama da pregovaramo i tako dalje. I dok je došlo u oktobru, ja sam negdje počela u septembru da radim, dok je u oktobru došlo do štrajka, ja sam imala sve plate i kako su se kretale iz raznih javnih preduzeća i da počnem da dobijam neke osjećaje šta je malo fera, šta nije, da se nekome još malo pusti, koji su nivoji, koji su proseci. I onda dok su ministri vodili pregovore sa sindikatima, ja sam, odnosno ministar energetike, Novaković, ja sam sa... na kompjuteru računala, meni je Boža Đelić rekao možeš samo 10% da ih pustiš na kraju, mislim da je tako mi je nešto otprilike rekao, ali je bilo otprilike, bilo je jasno da ja to morat ću na kraju sama da pravim procenu. Novaković nije imao, da tako kažem, autoritet da preseče, on bi, pošto se tako odnosio prema resoru, sve dao što resor traži. Ja sam tu štitila interes države ispred financija i budžeta. I ti računaš tako na kompjuteru? Ja to računam. To je bilo nevjerojatno, to je bila ova, kako se zove, nije hala, manje je ova, prostorija jedna velika, puna radnika, rudara i administrativaca, ljudi su gledali i kroz prozore. Oni viču, hoćemo plate, gladni smo, a ti računaš na kompjuteru. I onda, ovi ministar i zamenik i sindikalci vrlo, moram da kažem, živim rečnikom se raspravljaju i onda povremeno dođu do neke brojke, okrenu se ka meni i kažu, a? I ja onda računam. I onda se svi učute i gledaju kao da će iz tog kompjutera da ti da im presudiš. Neko... Ali sam ja tada, i to i dan danas verujem, shvatila da ako postoji poštena računica, da ako vi možete da napravite argument, da ako građani Srbije znaju da je žrtva koja se traži od njih, da će da je podnesu i drugi. Ali nema uvek razumevanja. Kad su išli jedan put ministar Vlahović i Boža Đelić u zastavu, njih su tamo prebili. Nema, zato što je ovo jedna razočarana zemlja. Da će da oni krenu na tebe kad računaš na kompjuter oko njihovi plan. Pa nekako nisam i moram da kažem da sam osjećala i da su oni osjećali moju dobru volju i poštenje. Da ćeš ti pošteno da im izračunaš koliko može. Šta je moglo? Pa nije to baš tako bilo skroz jednostavno. Ja sam
premijeru Đinđiću kad mi je rekao, ponudio da bude ministar energetike, iz ovoga sam izlazila. Ja sam njemu rekla, pa ja ne poznajem dovoljno ljudi u energetici. Do tad sam zaista dobro poznavala ekonomske probleme EPS-a, NIS-a i malo neka strateška pitanja jer sam pratila to. Ali ja mu kažem, ja kao ministar treba da postavim ljude u koje verujem, ja sektor ne poznajem, tu ima raznih tabora. On je rekao, to hoću. Hoću da mi Japanac vodi energetiku, kaže, jer tamo su svi posvađani sa svima, svi kradu i svi jedni drugima podmeću. Ja sam rekla, dobro. Onda ću ja da procenjujem ljude profesionalno. Ni po babu, ni po stričevima. Ni po babu, ni po stričevima, ali onda to morate da mi ispoštujete. I on je rekao, važi. I ja ne mogu da vam opišem, to je bilo toliko smešno, prvih dana u ministarstvu dok sam, ja sam bukvalno zvala ljude na intervjue i tražila imena i ispitivala ih sa drugim ljudima i tako dalje. A ti si išla i da se svađaš. I nisam ni pitala koja stranka, posle sam otkrila da je tu bilo ljudi sa raznim političkim naklonostima, nije bilo bitno, ali meni su ovi par kolega koji su odmah došli da mi pomognu u preuzimanju ministarstva, dolazili i kažu, znaš, kažu da će novi pomoćnik toga i toga da bude taj i taj. Ja ih gledam i kažem, pa šta, ja postavljam. Ma ne, ali kažu sa sigurnošću, proverena je vest. Ja kažem, ljudi, dogovorila sam se sa Đinđićem da će biti koga ja postavim. I sve greške koje sam napravila bile su moje, stvarno je tako bilo. Ali meni moji, čak i ti tu saradnici, nisu toliko verovali da ti postavljaš te ljudi. Ne, posle su poverovali, ali hoću da kažem, naše uverenje da uvek postoji zavera negde i da će ona da bude jača od nas samih je tako neverovatno jako. Da je to njih teralo da posumnja u činjenicu da stoje pred osobom ti si to Bože, koja ministar, će na kraju, a sve Đinđić postavlja i tvoju sekretaricu. I ko zna koga. Ne, i to a je tako stvarno veruju i u Vučića. A si mislila, to su bile dve šanse. Ti se plašila da će ovdje u Srbiji da krene opet na plansku privredu. Uvek kad je neka katastrofa, kad je tragedija ekonomska, pribegava se popularnim rješenjima. Kao neki new deal će da spasi Srbiju, kao da reindustrializacija. Je to izlazna šansa Srbije ili Srbija mora da se promeni i da nađe neko novo mesto? Nema one Srbije od pre 20, 30, 50 godina više nigde. Pa odgovorili ste osim na moje pitanje. Istoriji. Ne, nema je. Ja mislim da je sada na rukovodstvu, da kažem, na vladi Srbije i na, u stvari na političkim liderima i u vladi, ali u stvari i u opoziciji, da nađu u sebi, sad to ima, ta reč je bolja, moram da kažem, na engleskom nego na srpskom, vođstvo, leadership, znači viziju, snagu, da Srbe uvere da postoji nada posle teških mera. Obično svaka vlast ide na populizam, da kaže nešto narodu što je popularno, što će da se dopadne. Ali taj narod to već zna da im se ulaguje. Mi sad imamo prvi put jednu situaciju da je vlast i suviše popularna, tako da ima luksuz i da uradi ono što treba i što je dobro za Srbiju. Pa svakako postoji prilika. Ja se slažem da u ovom trenutku, kad nisi popularan, ti moraš udvaraš narod. Kad si već popularan, uradi nešto za njegovo dobro. Da, ali ja mislim, jeste, i mislim da ta prilika postoji. I mislim da je sada izazov. Pazite, ta se prilika stvorila pre svega na činjenici da je relativno, mislim, uspešno urađeno pitanje Kosova koje je već isto tako bilo bolno i na antikorupciji. E sada, to je istovremeno proizvelo i malo straha. U Srbiji ima i straha. Znači, može da se desi da za nešto što loše radimo, odgovaramo. E sad mora da se probudi i vera. Ali ako radimo dobro, biće nam bolje. Ali bez rizika nema uspeha. Nema. Ali za ta vera, ako radimo dobro. Ko je izgradio Ameriku? Ti si ostvario američki san. Nisu valjda političari izgradili Ameriku. Onako kao što je Edgar Hoover govorio, u Americi ne postoji mafija. Mafija je izgradila Ameriku.
I znate šta, ponekad ja ne razumem te napade u tim propalim zemljama na mafiju, iako je mafija nešto najjače i najsposobnije u svakoj zemlji. Ne, mora mafija da se napadne i mora da se dovede u red. Ali šta mislim da je, u stvari, koje je poređenje bolje? U kojoj je mafija sposobnija od političara? To su multinacionalne kompanije više. To više nije mafija starog kova. To je to. Da, drugo je krupni kapital. Razlika između mafije i krupnog kapitala je u tome što ipak kada nekom iz krupnog kapitala izvadite na videlo da je nešto uradio mimo pravila, to ih jako mnogo košta. A za mafiju se zna da stalno radi mimo pravila. Prema tome, jako je važno da mi znamo koja su to pravila. I ne možemo da čekamo, opet se vraćam na to, da nam država se odjednom postane dobra. Mi moramo njih da teramo. Znači, ako osuđuju ljude... Nijedna država, nijedan političar nije dobar ako baš ne mora. Pa ja to mislim. Mislim, može, ne nijedan. Pazite, postoje velike istorijske ličnosti. Ima zanesenjaka koji... Jeste, pa im se desi istorijski da dođu na položaj i imaju priliku. I to, ja verujem da ima i dovoljno i takvih ljudi, da ima šanse da nam se desi takav pojedinac. Ali nema šanse da se desi tako cela odjednom elita zemlje. Koga si sve upoznao od svetskih ljudi? Pa, sada... Ja obično ne pravim inventar, ali... Sad si bila pomoćnik jednog sekretara Ujedinjenih nacija. Niko ne zna koje su tvoje funkcije bile. Ujedinjene nacije su veliki sistem. Ja sam imala rang pomoćnika generalnog sekretara, a da, ali ja nisam radila sa njima, da smo se upoznali, imali smo par prilika kad sam ja predstavljala. Ja sam radila u UNDP-u, znači program Ujedinjenih nacija za razvoj. I u UNDP-u sam vodila biro, ima pet biroa, ja sam vodila biro za Evropu i Centralnu Aziju. To je u stvari skoro skroz istočna Evropa. Evroazija. Evroazija, da, tu ulaze i Turska i Kipar i tako. Tako da sam na toj poziciji, ja sam putovala kao da posećujem i sarađujem, znači, sa kancelarijama. Za te zemlje ti si bila Ujedinjene nacije. Jesam. Praktične Ujedinjene nacije. Jer uloga programa Ujedinjenih nacija za razvoj, UNDP-a, je da dodeljuje bespovratnu pomoć. Za razliku od Svetske banke koja daje zajmove, ovaj UNDP je napravljen i svojevremeno se svet nadao. Svugde su te vole u svakoj zemlji jer si im davala pare koje ne moraju da vrate. E, ali problem je što je tih para u UNDP-u dosta malo. Zato što je to svet napravio... Ali kad su te pare džabe i bespovrate, to su najslađe pare. Nego, onda smo se mi borili da za određene projekte sa donatorima u ovih 30 zemalja su me svugde primali ili tu i tamo neke zemlje, naravno u Rusiji me nije primio predsednik nego ministar i još par zemalja, ali u većini sam se sastajala na najvišem nivou. I sarađivala sa ministrima koji su se bavili ovim razvojnim i socijalnim pitanjima. UNDP se ali vidjela si celu Euroaziju, vidjela si zabude, uspehe i propasti raznih zemalja. Koji primjeri mogu da se primjene sad u Srbiji? Da li turski stvaranje jedne moćne nacije koja je orijentisana ka izvozu. Da li poljski primjer koja je najsporije ušla u tranziciju pa je sad jedina s Nemačkom koju nije oštetila svjetska ekonomska kriza. Da li slovački primjer. Šta bi ti od onoga što si bilo gde vidjela mogla da primjeniš u Srbiji? Meni je bila vrlo važna pouka. I zato sam i otišla, prihvatila ovaj posao. Inače bi ostala da razvijam moj centar. Ali kad sam videla priliku da vidim 30 zemalja, imala sam potrebu da malo shvatim, naučim neke stvari. I glavno što sam shvatila je da je za uspeh zemlje najvažnije da postoji jedna kohezija između elite i građana, da se zna otprilike u šta svi oni veruju pa idu u tom pravcu. Biće političkih bitaka u jednoj demokratiji kao što je Poljska i tekako su velike razlike između partija i njihovih vizija. Ali je cela Poljska imala osnovno poverenje da idu iz komunizma, ne zanima ih ni slovce, da će oni da privatizuju na određeni način vodeći računa o nekim socijalnim interesima svoje preduzeće i dovoljno su imali poverenja da recimo toj svojoj eliti prepuste odluku da relativno polako
prodaju i traže dobre vlasnike za ono što su privatizovali i tako dalje. Jedna Litvanija vam je potpuno drugi ekstrem. Isto tako su otišli daleko, ali još ekstremnije daleko od komunizma. I sad kad ih je udarila kriza, oni su bez problema sasekli plate i zaposlenost po 15% u državi. Privredu su pustili da sruši, jer svi veruju da tržište rešava sve. Ne moraju da se Bog zna kako dogovaraju. Stegli su kaiševe i stvarno sad je jedna Poljska koja je radila na jedan, da kažem, udruženi, kao što rade i Nemci, da se dogovaraju razni delovi države, i jedna Litvanija koja kaže, ma tržište će da reši, mi samo treba budemo jeftini i disciplinovani i da ne trošimo više nego što imamo. Oba dve zemlje rešavaju svoje probleme. I u toj priči, i mislim da nam je turski model strašno zanimljiv, zato što je Turska, ima malo to nasljeđe jedne jake, stare, velike države, i oni nisu potpuno prepustili baš sve tržištu, ali isto tako imaju jedan preduzetnički duh. Postoje sada istraživači koji ih zovu islamski kalvinizam. Oni zaista... To je taj protestantski duh. To je protestantski, evo, u smislu ti treba da radiš i da stičeš. Aleksandra Vučića kad je citirao Max Webera, za koje većina ljudi, njegovih glasača, nikad nije čula, koji je davno napravio podelu na uspešne i neuspešne narode. On je napravio gradaciju da su najuspešniji, najvredniji narodi protestanti, pa onda katolici, pa onda pravoslavni, pa onda muslimani. On nije računao na ekspanziju budizma koja će doći s Kinom i Japanom kasnije. Ja mislim, dobro, a ne znam da je on baš dao tako celu gradaciju, znam da je pominjao protestantizam. Mislim da je... Zbog turskog kalvinizma. Mislim da bi bila greška sad tako veliki kulturni plašt staviti preko čitavih nacija, odnosno šire od nacija, religija koje su šire od jedne nacije. Ali verovatno je on stavio prst na nešto što je bitno. Opet se vraćamo na ovo što sam ja malo čas rekla. Moraju svi u nešto da koliko toliko veruju, da prihvate. Ne može, kao što je sada kod nas, trenutno šta god neko uradi, u javnosti će da se kaže, to je zbog ovog. Znači, vi ne možete da se sad pojavite sa nekom idejom ili da uradite nešto. Evo, ono što mi često ljudi ne veruju. U mojim položajima na kojima sam bila, ono da budem na izvoru informacija, ja sam češće videla da se ne donese najbolja odluka iz straha što će to da izgleda kao muljanje i korupcija, nego što sam videla muljanje i korupciju. Evo, recimo, ti si svetski stručnjak. Da li može neko na tvoje oči nešto da ukrade? Od samoposluge do ministarstva, do Narodne banke. Kako to na moje oči može da me preveri? Ja nisam stručnjak u hvatanju lopova, ali ako misli da ću tome da mu pomognem, sarađujem ili da okrenem glavu, ne. Mislim, ali bi mogo tebe neki lukavi primitivac da napravi neku kombinaciju da ti ne primetiš? Pa verovatno, može da se desi. Mislim, ja čak u privatnom životu znam malo da budem naivna, jer ja volim da verujem u ljude i radije ću da pretpostavim da ste vi u redu, pa da možda platim cenu, nego da vas tretiram sa nepoštovanjem. Ali, jer za mene, ako mislim da ćete kradete za mene, to je, kako kažem, ja to stvarno ne mogu da imam poštovanja prema vam. Ali je vrlo zanimljivo da kad sam bila na poziciji, meni niko nikad ništa nije predložio, ružno, ali su išli kod mog muža. Pretpostavljam da je on imao više poznanika i veza do njega da bi više ponude dobila. Ne, više ponude dobila, da. A mislim, eto, nisu se usudili meni da kažu. A ti nudio neko neke pare? Ma ne, stvarno. Da odigrate neku kombinaciju. Mora bi bude mnogo glup. Koliko si ti mogla da zaradiš para, ministarka energetike, guvernerka Narodne banke? Mogla si da odeš odavde ko milionerka? Mogla sam i da se ne vratim ovde i da odem u penziju sa milionima. Ali nisam, ja sam, meni je moje opredeljenje uvijek bilo da radim ono u šta verujem.